Nada Lukić, saradnik turističke organizacije opštine Aranđelovac, rekla nam je o kakvoj je akciji reč. Turistička organizacija je ove godine u saradnji sa Dečjom ustanovom Duga organizuje predstavljanje osmomartovskih čestitki koje su uradili pred školci za svoje mame i za sve naše sugrađanke. Ovo je jedna lepa akcija i čak ni ova kiša koja danas pada ne može pokvariti raspoloženje naših predškolaca. A najbolje bi bilo da vam oni ispričaju kako su to radili, za koga su radili i šta očekuju od ove akcije. Vredne ruke mališana su prethodnih dana napravile razne čestitke za svoje mame i bake. Kiša ih je malo omela, ali ne i pokvarila dobro raspoloženje. O tome smo razgovarali sa pomoćnikom direktora predškolske ustanove Duga, Jelenom Živanović. Pa evo, predškolska ustanova Duga tradicionalno sa turističkom organizacijom evo, organizuje ove aktivnosti, pa između ostalog i to je ova osmomartovska aktivnost, prodajne čestitke, gde će sredstva od prodaje čestitki ići preko Crvenog krsta ka predškolskoj ustanovi za kupovinu didaktičkih sredstava. Tako da mališani su se baš ovako potrudili, svi objekti, sve predškolske grupe su evo, uradile dosta čestitki. I evo ovde poslove na ovom mestu ovde gde trebalo da bude na trgu, ali ova kiša nas je omela, tako da evo očekujemo ove posetioce da nešto kupe. Ti si danas napravila razne čestitke, a kome si ih posvetila? Za mami. Za mamu? A šta si ti to napravila tvojoj mami? Šta ćeš joj pokloniti? Pa, mi smo nacrtali neko cveće i, a ja sam i ti, a ja sam nacrtala drugom dve ptice i jedno drvo. Bila si jako vredna, a reci nam koliko ti je bilo teško, jel ti je bilo zadovoljstvo, jesi uživala? Da. Ne, da. Nedo, koliko imaš godina? Šest. Šta si ti danas ovde napravila? Koju čestitkicu hoćeš da nam pokažeš? Gde je tvoja čestitkica? Mislim da nisam tu prvu vrtiću, smo pravili neke sa cvetićima. Aha, tvoje je u vrtiću. A reci nam koliko košta jedna čestitkica kod vas? 100 dinara. Marko. Marko, šta ti znaš o osmoma? Dobro, to ne znam. Ne znaš, a danas je... znam. To je kad To je dan žene. Da. Na dan žene i devojčica. Šta ćeš ti pokloniti tvojoj mami? Pa na srca. Da li je možda tvoja čestitkica ovde negde? Ne, nego za drugim stolom na srcu. Ili je u vrtiću ostalo. Dunja. Dunja, šta si ti napravila tvojoj mami? Šta ćeš im pokloniti? Jako je lepo. Koliko ti je bilo potrebno vremena da to napraviš? Neki 3 minuta. 3 minuta? Jesi li sama pravila? Da. Ko te je tome naučio? Pa da će nam i pokazali, mi smo